49 minuta, prati jutarnji program televizije Valjevo, da malo privatizujem ovaj kanal i kažem da sam evo juče, tačnije prekjuče, pozvao jednu prijateljicu u Kotoru, odnosno u Bokokotorskom zalivu, tačnije u Njivicama, da je pitam što radi, rekla mi je, veruj mi, upravo sam izašla iz vode, more je tako lepo, 25 stepeni je temperatura vode, recimo sada na plavom Jadranu. Takva temperatura je bila i u bazenima u Petnici. Šteta što su radili samo do 9. septembra. Možda smo mogli i ovih dana, kažu, bit će lepo i bit će Miholjsko leto da se okupamo. Ali mislim da je sada i pravo vreme da malo napravimo neku rekapitulaciju, da vidimo kakva je to godina što se mene tiče i što, dakle, i informacija koje smo dobijali od ljudi koji su zaposleni u ustanovi za fizičku kulturu Valis. Rekordna je godina bila po mnogo čemu. E pa o tim rekordima razgovaramo i ne samo o tom, sa direktorom ove ustanove, gospodinom Željkom Ostojićem. Željko, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našao. Pa evo, rekordna godina, rekordna po broju posjetilaca, to je svakako bilo. Rekordno je bilo i leto što se tiče vrelih i toplih i suvih dana. Pa to je već pitanje za meteorologe. Mi možemo da kažemo da je rekordna po broju sunčanih dana, ali zaista jedna poseta na nivou 67.374 prodate karte u letu u kom su karte za svu decu do 18 godina, uključujući predškolski uzrast, osnovce i srednjoškolce, bile besplatne radnim danima. To je jedna ozbiljna cifra, odnosno ozbiljan broj posetilaca u sportsko-rekreativno centru. Trudio sam se da nekako dođem na samo otvaranje bazena, gde se još ljudi ne rasporede gde će da sednu, gde će da stave svoje stvari, da onda uđeme nekih pola sata kada nema neke gužve i da se okupam. Ali i tada je bilo puno, neverovatno. Pa da, mi smo aktivirali i intenzivirali školice plivanja koje su ovo leto zaista bile fenomenalne. Kada malo pre pomenem nekih 67.374 prodate karte i to su karte koje su plaćali roditelji, oni koji plaćaju ulaz. Koji stanu na šalter i izvade novac, ili tako? Tako je, zamislite svu decu koja su bila negde. Naša procena slobodna je da je prošlo preko 140.000 ljudi kroz kapije u sportsko-rekreativnom centru Petnica. Moram da napomenem, bez jednog jedinog incidenta. Da, to sam i hteo da vas pitam. Spasilačka služba je radila. Tu su svakako dežure ljudi, dakle, beli mantili iz doma zdravlja u Valjevu. Viđao sam ih tamo. Sreća, nije bilo nekih... Je li bilo potrebe najpre za intervencijama? Pa uvek ima potrebe. Ovog leta srećom za nekim sitnim intervencijama nije bilo ni jedne krupne. To možemo da se zahvalimo našim spasiocima. Zaista, jedan fenomenalan posao naših spoljnih saradnika, što spasilaca, što lekarske službe. Ja bih ovom prilikom da im se zahvalim na savesno obavljenom poslu i da izrazim jedno zadovoljstvo na kraju sezone, da sad svi možemo malo da predahnemo do početka nove zimske sezone. Dobro. Dok ne dođe nova zimska sezona, moramo da pričamo o tome kakvi smo mi kao posetioci bazena, koliko smo mi bazen iza sebe ostavljali žutim, da ne upotrebim neki drugi izraz. Pa znate šta? I moram još ovo da kažem. Naime, prijatelji su mi rekli da izbegavam da dolazim, recimo, da ne dolazim ponedeljkom na bazen, jer onda ne može sva voda da se tokom vikenda da se isprazni, tako da može postojati mogućnost da nije baš totalno hemijski, biološki ispravna. Pa ne može postojati ta mogućnost, s obzirom da Zavod za javno zdravlje kontroliše vodu dva puta nedeljno. Da napomenem da je po zakonu kontrola vode jednom u dva meseca. Mi smo sklopili ugovor sa Zavodom za javno zdravlje, dva puta nedeljno su ljudi kontrolisali vodu. Kvalitet vode u sportsko-rekreativnom centru Petnica je na najvišem mogućem standardu. Nismo ni jednom omanuli. Što se tiče filtriranja vode, celu noć ljudi, majstori i naši ljudi koji održavaju sistem filtriraju vodu. Tvrdim odgovorno da je sportsko-rekreativni centar Petnica najčistiji bazenski kompleks u Srbiji, a možda i šire. Pretpostavljam da je bilo, s obzirom na veću posetu i na ogromnu fluktuaciju, sami ste rekli koliko je ljudi prošlo kroz bazene, ali su i bazeni prošli kroz njih, da tako kažem, da je bilo možda potrebe da se jače i hloriše voda u pojedinim momentima, ali valjda je zdravlje na prvom mestu. To me interesuje. Interesuje me još jedno, da li ušte je bilo razmišljanja da se, mislim da to nije veliki izdatak ni za ustanovu koju vodite,
ali svakako ni za nas kao posjetioce bazena, da se nabave te neke kape ili neki pokrivači za glavu kada se ulazi u bazin. Pa. Ja to nisam nigde, na duše nisam baš vidio. Malo ste me zatekli pitanje sa pokrivačima, zašto bih neko imao na 40 stepeni pokrivače za glavu. Što se tiče hlora, hlor isparava na visokim temperaturama i tu je bila začkuljica sa hlorom. Hlora je bilo u propisanim količinama u svakom momentu u bazenu. Kažem, nisu ljudi, nije ta visoka poseta čak ni to što vodu čini manje ili više kvalitetno. Mi imamo sreće da imamo fenomenalan prirodan izvor vode i naši prirodni resursi u sportsko-rekreativnom centru su naš glavni adut. Naše je samo da ih održimo u tako visokom nivou što smo uspevali konstantnim filtriranjem vode, ubacivanjem propisane količine hlora i ova poseta koja je bila ovo leto je, tako reći, ispoštovana, izdržana sa parametrima koje imate i dalje i svaki naš sugrađanin može da promeri, da proveri, pardon, parametre koje je javno zdravlje kontrolisalo kod nas. Da, javno dostupan dokument i tako i treba, tako treba bude. Pomenuli ste školicu plivanja. Mnogo dece naučilo da pliva, ne samo dakle u protekloj sezoni, nego i ranije. To je bio zanimljiv i letnji kamp prošle godine, ako se ne varam, to ja da kažem, bio jedan mali pilot projekat. Sada ovog leta je to da neki način počeo da se ustaljuje. Pa evo, mi pokušavamo, kao što smo malo pre u neformalnom razgovoru rekli, ja kad sam zatekao ustanovu, želeo sam da je razvijem u tri segmenta. To je jedan stručno-pedagoški segment, gde sam zatekao ustanovu kao jedno komunalno preduzeće bez sportskog sektora, bez profesora fizičkog, bez ljudi koji vode računa o vaspitanju dece. Tim shodno osnovali smo i sistematizovali smo sportski sektor, ubacili smo profesore i ti profesori su i sačekali decu što u školi plivanja, što u kampu. I sami znate da kao ustanova, malo ću izaći sa bazena i sići u grad, smo ostvarili ugovor sa predškolskom ustanovom Milica Nožica i uveli predškolce na časove fizičkog vaspitanja. Leti, isti ti profesori, drže obuku za decu plivanja. Ove godine je prošlo obuku jako veliki broj dece, mnogo osmeha, radosnih roditelja, navijanja na kraju svake smene koja je trajala po 4 nedelje i ja kao direktor nisam primao optužbe do samo pohvale od roditelja i od dece koja su prolazila kurseve u 3 nivoa. Što se tiče kampa, prošle godine je bio pilot, ove godine je već tradicija, tako da srećna lica tih klinaca uveče kada se pojavimo u kontroli, oni su imali konstantan nadzor i pedijatra i lekara i ovo prilikom takođe isto da se zahvalim i njima još jednom, ne samo da su bili sa nama danju, bili su sa decom i noću. Konstantno smo kontrolisali i to, jedne lepe uspomene koje će poneti sa sobom kao zreli ljudi i moći da pričaju svoje deci o tome, a mi ćemo se potruditi da taj kamp opstane i u onom momentu kad nas više ne bude bilo tu. Dobro. Bilo je malo problema zato što je trajalo, znam da zapravo da su isporučioci bili imali probleme kada se postavljao ranijih godina mini aqua park. Da li to fercera onako kako treba, da li je bilo nekih kvarova u tom smislu, da li je bilo potrebe da se interveniše kako bi i ti tobogani funkcionisali onako kako to treba kada je sezona u pitanju. Kad smo moja tehnička služba i ja dobili ideju i kad smo počeli uopšte da realizujemo akvapark, sama dostava delova za akvapark je bila komplikovana. Iz Turske, čini mi se. Da, čekali smo delove, čekali smo izvođača da završi. Imali smo tu, da kažem, problema i sa strpljenjem i sa rokovima. Kada je sve završeno, bili smo jako umorni i nismo imali vremena za sreću. Ove 2 godine, gledajući decu i gledajući srećna lica, mislim da sam zaboravio na sve one muke koje je donosio taj projekat. Apsolutno nikakvih problema nije bilo sa akvaparkom.
Pa možda ja čak i nisam, ja jesam adresa da vam kaže da li je bila, ali adresa su svi roditelji, sva deca i svi korisnici tog akva parka koji je ovo leto zaista bio i itekako korišćen. E, i korištene su svakako nove kante za smeće koje, kako smo informisani preko ovdašnjih portala, kupljeno je valjda 10 kanti za smeće u obliku delfina i žabe i svaka je koštala oko 1000 evra. Po čega su? Od kog su to plemenitog materijala? Možda je neki litijum ovaj. Da, idete u... Da, idete u... Ne, nigdje ja ne idem, tu sam desao, nego... Dobro, okej, okay, ja moram malo da vam promenim smer. Prvo, nisu koštale toliko, recimo da uzmemo žabe, su koštale 770 eura plus PDV. Nije važno uopšte. Znate šta? Hrvatska obala, Istra, ja jesam nacionalista i zaista najviše volim svoju zemlju, ali komšije na Jadranskoj obali, malo pre ste je pomenuli, rade fenomenalnu stvar. Tamo sam to i video. Bilo mi je fenomenalno, bilo mi je jako zanimljivo. S obzirom, pitali ste kakvi smo mi to kao korisnici. Da li mi ostavljamo iza sebe papire od sladoleda, da li koliko naša služba. Mi u Valisu imamo manjak radne snage i ja konstantno pokušavam da proširim sistematizaciju i da zaposlim još ljudi u Valis kako bi zadržali ovaj nivo. Tokom leta deca, kao deca, nažalost, roditelji vide ili ne vide, bacaju papire od sladoleda. Jasno je to. Ovog leta deca su išla da nahrane žabu, da nahrane delfina. Prvo, žabe i delfin se proizvode koliko po dobavljaču negde u Engleskoj, njihova cena jeste malo skuplja. Oni su apsolutno nezapaljivi i nemoguće je da psi lutalice noću uđu i da raznesu bilo šta ako neka kanta negde ostane, jer zaista veliki kompleks. 5,6 hektara, ja imam dve higijeničarke u smeni. Zašto imam dve higijeničarke? Pa nemam više ljudi, razumete? Znači, jednostavno nemam, sa malo ljudi održavamo onakav jedan kompleks. I to održavam na visokom nivou, odgovorno vam to tvrdim. Upravo firma, koliko smo također informisani iz ovdašnjih portala, moram to da kažem, je iz Hrvatske. Oni su, mada je stigla roba iz Novog Sada, ili tako? Ili su... Ne, firma je iz Srbije, firma je iz Novog Sada. I sasvim je svejedno, dakle, sarađuju, ista takva žaba košta u Hrvatskoj 40 evra jeftinije. Mislim, ja ne znam, sad moram malo i da se našalim da li žaba može da preleti do Valjeva i da li postoji neka carina i postoji. Svakako, politikanstvo će nas ubiti. Ja zaista imam najbolje namere da neke stvari pomerim napred. Jesam malo ekscentričan po nekim, znate, pošto se i privatno družimo, jesam malo ekscentričan po nekim metodama, ali smatram da do sad ustanova za fizičku kulturu daje rezultat. Da smo pomerili značajno stvari. I da se bavimo ne samo krupnim stvarima, nego se bavimo i detaljima. Sva lica dece kad su ušla na bazenski kompleks, kad su vidjela delfine, žabe, jedno dete je pričalo s delfinom. Mislim, u svakom slučaju, kažem, mislim i dalje tvrdim i dalje da mogu vreme da vratim, ponovo bih iste uradio i ponosan sam na to što radim. Ali da li su vam, recimo, zamerili ljudi sa kojima sarađujete? Na kraju, dakle, i vi ste član ste vladajuće stranke, je li tako? Tako. Kada je stigla vest kako jedna kanta za smeće košta bezmalo 1000 evra? Pa nije tačno da košta bezmalo 1000 evra, rekao sam vam. Koliko košta? Košta 770 evra plus PDV. Ali nema veze. Slušajte, ako pričamo o pomenutom portalu koji se bavi politikanstvom, a ne politikom, i koji izveštava na način koji izveštava, jednostavno, zašto isti taj portal ne pruža priliku, imate one odgovore dole, zašto ne pruža priliku da se kulturno odgovori na neki komentar, nego te komentare ne pušta. Pušta samo one komentare koji odgovaraju datom portalu. Tako da, ja stojim iza svojih reči i dela, molim vas. Dobro. Znači, kad je to u pitanju? Pitanje je da li su zamerili moji saradnici. Na čemu? Na tome što gledam da sportsko-rekreativni centar Petnica poboljšam, podignem na viši nivo, ne samo krupnim stvarima, nego i nekim detaljima. Poput iste te žabe ili delfina koji za mene je samo plus i zanimljiv je. Evo, prvi smo u Srbiji nešto uradili što je zanimljivo. Drugih, sad su Mitrovčani kupili i žabe i delfin. Zamislite, platili su i skuplje nego Valjevci. Je li to senzacija? Naravno, moj posao je da koristim različite izvore, pa sam napravo i promenuo sam, dakle, odakle mi izvor, kada pomenjamo kante za džubre. Za smeće.
naredne godine vam ističe četvorogodišnji mandat. Kada polako počnete i ne znam možda već jeste da se osvrćete i za šta je do sada urađeno, siguran sam da ćete mi reći zapravo šta je, ali siguran sam i to da ne može čovjek da bude uvijek zadovoljan. Ne može kaže to sve mi je bilo odlično i sve smo uradili kako treba. Svako ima nekih stvari kojima se ne ponosi, tako mogu da kažem, ali hajde da krenemo. Hoćete ovo prvo malo, ovo što je dobro ili ovo što čime niste zadovoljni? Kako god vi izabrate. Samo izvolite. Pa evo ovako, ponovo se vraćam na naš neformalni razgovor malo pre. Ja sam rekao da kada sam došao u ustanovu 2020. godine, da sam želeo u tri segmenta da povećam ustanovu, odnosno da je pojačam. U segmentu delatnosti, zatekao sam je kao bukvalno komunalno preduzeće, video sam da je u osnivačkom aktu pišu stručno-pedagoški program i vratio sam profesore fizičkog vaspitanja u ustanovu. Ono što je nekad kolega Šnele radio, ja sam to uradio puta pet, zaposlio sam još difovaca unutra, počeo sam da brinem o deci, konstantno plasiram programe. Ove godine ću plasirati još jedan novi program koji će biti u kome ću vam kasnije govoriti. S druge strane, infrastrukturno, uz pomoć grada, veliku podršku grada, obnovili smo neke stvari koje su zaista bile dotrajale i dalje to radimo. Zamenili smo bazenske ploče, uradili smo taj akvapark, uradili smo teretanu na otvorenom, rekonstruisali smo stari partizan general Svetomir Đukić, zamenili smo parket u studentu, uradili smo tu podlogu s kojom smo toliko imali problema ponovo na otvorenom studentu. Uradili smo neke stvari, mini pić smo uradili, promenili smo podlogu na petom puku koja je zaista fenomenalna, more dece dan danas tamo, evo pogledajte, uradili smo ga prošle godine i dalje je kao prvi dan kvaliteta. Zašto? Konstantno sam radio kvalitetne stvari. Kad sam opremao dom generala Svetomira Đukića, gledao sam da kvalitetne stvari uradim i sad kad uđete je isto kao prvi dan posle rekonstrukcije. Ništa nije, nema stvari koje su lako zamenjive. Jednostavno, kvalitet, nismo bili dovoljno bogati da kupujemo jeftine stvari, kvalitet za javnu upotrebu je na prvom mestu. Kad sam imao predmet na DIF-u, državnom univerzitetu u Beogradu, moram da napomenem, ja sam završio Beogradski DIF, imali objekte fizičke kulture, profesorka je rekla, za javnu upotrebu uvek gledajte da ugrađujete i da radite najkvalitetnije. Zašto? Zato što je to dugoročno najjeftinije. Znači, pričali smo o stručno-pedagoškom delu, pričali smo o delu infrastrukture i o kadrovskom delu. Želeo sam da ljude, radnike iz ustanove pomognem, da imaju bolje uslove, da proširim ustanovu, da ubacim još ljudi, jer zaista je to neophodno i da na taj nivo jednostavno, da ta tri segmenta ostavim iza sebe u boljem stanju nego što sam našao. Da li sam uspeo u svemu? Još uvek nisam. Smatram da imam još prostora, imam još vremena. Znate kako? Utakmica je u nekom 80 i nekom minuta, pričam o fudbalskoj utakmici, ja igram dok sudija ne svira kraj. Meni ističe mandat, tačno je 2025. 1. oktobra i do posljednjeg minuta, do posljednjih dana davaću sve od sebe da ostvarim te ciljeve. Čime niste zadovoljni? Evo, pomenuli ste par puta tokom našeg razgovora kako biste volili da ustanovi za fizičku kulturu Valis radi više ljudi i više stručnih ljudi. Možda je to jedan od... Time nisam zadovoljan. Nisam zadovoljan kadrovskim statusom svojih ljudi, nisam zadovoljan visinom dohotka u ustanovi za fizičku kulturu i nisam zadovoljan brojem ljudi. Želeo bih da ubacim još ljudi da radi, jer to nije želja, to je nužna potreba. 28 zaposlenih ustanova za fizičku kulturu, imam 3 stadiona, 3 hale, sportsko-rekreativni centar Petnica. Želim da ustanovu proširim, želim da zaposlim još ljudi koji vole sport, koji vole ustanovu. Niko od nas, ja vam tvrdim, retko ko ustanovi da ustaje ujutru, naravno živi se od plate, ali mi smo svi jedna velika porodica. Želimo još da je proširimo i želim da tim ljudima povećam standard. U tome još uvek nisam uspeo i trudit ću se do posljednjeg momenta da je to uradim. Dobro, šta mislite, da li ste optimista s obzirom na, može biti, informacije kojima raspolažete, onoliko koliko ja znam da dosta se govori o ekspu, znate i sami i na ove i na one načine, ali se od tog ekspa i računa, da kažemo, i neki dinar koji bi možda došao iza novu halu sportova. To je još jedan segment. Da, to je još jedan segment. Pričamo o infrastrukturi, mislim da smo mnogo toga uradili, ali smatram da možemo još, da sportska infrastruktura u Valjevu zaista još uvijek nije na nivou na kom je trebalo. U razgovoru sa svojim kolegom, ministrom Gajićem, mislim kolegom po zvanju i on je profesor fizičkog vaspitanja,
smo pričali da jednostavno i infrastruktura u Beogradu zadovoljava potrebe za 800.000 ljudi. Beograd milionski grad. Infrastruktura u Valjevu zadovoljava potrebe za nekih 15.020 ljudi. Nama fali i nova hala. Fali nam stadion sa veštačkom travom na nekom Novom Mestu ili na nekom starom. Fali nam definitivno zatvoren bazen. Postoji, znači, toliko postoji rupa gdje zaista jednom gradu od 50 do 60 hiljada stanovnika fali. Znači, infrastrukturno, ja kažem, ono što sam uradio, zadovoljan sam, ono što bi mogli da uradimo, još uvijek nisam zadovoljan. Na vaše pitanje o hali, znam da je izvesna, znam da je, da ne kažem, bukvalno na korak do realizacije. Ja zaista navijam da ta hala krene i da se završi. Pa ne vjerujem da će se završiti u vrijeme mog mandata, ali... U vrijeme vašeg prvog mandata, neće. Ko zna, može biti i drugi, je li tako? Pa vidjet ćemo. Pa, znate šta, jednostavno ja ne mogu da prejudiciram i da kažem da šta će biti tu, ali mogu da pričam do 1. oktobra 2025. Nadam se da će početi već radovi i da ćemo, eto, gledati jedan pomak. Evo imate čitavi 365 dana do kraja prvog mandata, pa... Polako, bit će vremena za sve. Željko, hvala vam puno na učešću u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus. Može biti da ste nešto hteli da kažete da vas ja nisam pitao, ali smo iscrpli današnju temu. Pa, siguran sam da postoji još prostora za razgovor, ali ste bili izuzetno temeljni. Hvala vam puno. Prijatno. Idemo na reklamu.